Ćao ljudi, ja sam Namina, dobrodošli na moj kanal. Danas za vas imam novu recenziju, kao što vidite, pitanje recenzija za seriju Ubice mog oca. Serija Ubice mog oca je naša domaća serija koja je počela se emitovati krajem oktobra na RTS-u i prati priču koja se odvija u sadašnjem vremenu u Beogradu, a glavni lik je mladi inspektor Aleksandar Jakovljević koji je, iako je mlad, veoma iskusan i dobija svoj prvi veliki slučaj, a to je da reši ubistvo ćerke jedinice veoma poznatog građevinskog preduzimača. Pored toga, on je naravno malo i rastrzan na ljubavnom planu, pošto je s jedne strane zaljubljen u svoju koleginicu, odnosno laborantkinju, koju tumači Nina Janković, a s druge strane je u vezi sa glavnom tužiteljkom koju tumači Katarina Radivojević. Međutim, ono što se dalje odvija jeste to da on na neki način shvata da je ubistvo ove devojke povezano sa ubistvom njegovog oca koje nikada nije u potpunosti istraženo. Prva sezona imaće 10 epizoda, tako da ćemo negde već do kraja ove godine saznati tačnu priču. Ja ovo što sam ispričao, to su neki onako podaci koji postoje, ali obzirom sam pogledao neke epizode, mogu bi da vam kažem još nešto, ali eto, želim da vi sami vidite o čemu se tu radi. Što se tiče kasta, mislim da nisam pomenuo ko igra tog glavnog inspektora, u pitanju je Vuk Kostić. Pomenuo sam Katarinu Radivojević i Ninu Janković, tu su i Nataša Ninković, Nebojša Glogovac, puno poznatih glumaca, Marko Jankitić, jedan mlad, ali također odličan glumac, tako da onako ekipa je baš dobra i meni se iskreno jako sviđa. Da što se nekih kritika tiče, to baš i nemam nešto, Bog zna šta, da vam kažem kako su neki kao poznati kritičari prihvatili seriju. Ja mogu da vam kažem da po onome što sam vidio na društvenim mrežama, ljudi su jako lijepo prihvatili seriju, tako da je to možda jedini merodavni sud. Što se mog nekog ličnog utiska tiče, ja sam pogledao prve dve epizode i mogu da vam kažem da mi se jako serija sviđa. Ono što je mene plašilo u nekom trenutku jeste da, pošto sam znao da je kriminalistička serija u pitanju i tako to, plašilo me samo da ne bude previše izveštačena. Možda će delovati na trenutke, pogotovo onima koji zaista prate te kriminalističke serije strane produkcije, kao što ih ja pratim, možda će delovati na trenutke izveštačeno, ali zaista nije. Jednostavno mislim da je dobar potez što su napravili ovakvu seriju, ovo je prva serija ovakvog tipa kod nas. I mislim da je samo potrebno vrijeme da se naviknemo na to. Jer do sada smo gledali razne neke serije koje su rađene po knjigama, po romanima nekim, ne znam, nija izmišljane, nemam pojma, na koje su ljudi navikli. To je nekako sve su bile ili komedije ili neke ljubavne serije sa nekim zapletima, ali to nije bilo to kao što je ova serija. Ovo je zaista nešto novo i nešto drugačije kod nas, što se meni jako sviđa, što je napokon započeto tako nešto da se radi u Srbiji. Jako onako želim da vidim kako će se dalje radnje odvijeti. Ono što je najveći problem meni jeste to što ja sam navikao da serije malo gledam unapred pre svih vas, pa onda da imam malo bolju predstavu i da li je to nešto dobro ili nije. Ovde već gledam sa vama, tako da ja to, kao što rekao, meni se jako sviđa. Dobar je cast, dobra je priča, zaista nekako su sve to lepo uklopili i mislim da su napravili dobar posao. Zato vam preporučujem da je pogleda ako do sada niste gledali. Ako ste pak gledali, pišite mi dole u komentarima kako vam se sviđa, pošto ja da se meni sviđa pa da čujem i vas. Ako vam se ovaj video sviđa, opazno ga lajkite, pripratite se na moj kanal, a mi se vidimo uskoro. Ćao!